Temsko je izuzetno lepo selo, pre svega samo područje gde se gde je naseljeno. Prolazno je što se tiče svi putevi su krštaju kao jedan regionalni centar ove regije Stare planine. Tako ga ljudi vide i do dan danas, a nekad je bilo tako. Tako da ima oko 500-600 stanovnika. Nažalost, tu je jedno pomodarstvo postalo u zadnjih 10 godina. Stanovi se kupuju u Pirotu i čim kupe stan, onda i na adresu Pirotsku i odu, a žive ovde i, znači, glasača veoma malo. 577 je bilo na prošljim izborima. Mladih ima, žao mi je što su zatečeni s samom situacijom. Mi pokušam, to je mesna zajednica u više navrata, da im obezbedi neke prostore gde će da borave, da se druže i tako dalje. Nažalost, posle toga ostane haos. Ja to ne mogu da nikako zaustavim. Ako se okupe negde ispred, da sednu, iza toga ostane đubre. Prostorije koje smo im namenski napravili, da ne kažem šta sam sve nalazio tamo, nema, to je iz kuće vaspitanje, šta ja tu ne mogu da utičem na tu decu. Ima ih dosta. Tragično je u tome što oni nemaju gde da izađu, nema gde da se druže, da im je ambijenat pogodan u skladu njihovim zahtevima. I to je to što se tiče te omladine. Nažalost, zato i nam beže. Evo jedan parametar, preko 20 dece, to je omladine, živi u Beogradu, kao trbuhom za kruhom otiši tamo, zarade nekih 400 evra, 200 daju za stan, i mama i tato da im šalju da bi se prehranili. Ovde su, kao što vidite, sve njive napuštene. Ljudi su stari godina, tu su ljudi srednjih, recimo ja se smatram već i stariji čovjek, već blizu 60 godina. Mladi je veoma malo da ih vidiš na njivu. I kuda vodi ovo, stvarno mi nije jasno. Koje dete, kao što sam malo pre napomenuo, Beograd, koje ode tamo posla ima, a ovde je zabranjeno zapošljavanje. Za svi posla tamo ima, a ovde deca i zbog toga ih beže. Završi neku školu, u struci to teško ko pogodi da radi, i trbuhom za kruhom deca odu i tako nam se sela prasne. Evo, tome treba da razmišlja država. Nema li bogatog seljaka, nema ni bogate države.